kod vas. Vana, brate, izvuci temu. Vinjak. Tema za večeras je vinjak. Ajde čujemo šta znate o vinjaku. Okej. 1, 2, 3, brum. Na vinjak flow radi mene vinjak. Najbolji je vinjak kad se uradim ko svinja. Kad upadnem na piti krenem da divljak smrdim kao svinja. Bura zato što me radi vinjak. Kažu kemijani, a ja kažem baš me briga. Vinjak pijem jer to je moj kalibar kad se cirka. U kraju pasam vinjak kolada. Onda svaka mala bude slatka kao čokolada. Znaš svoj rad samo skanki vinjak. Ona jako pravi par, kao pravi skanki vinjak. Ona hoće kada divljam, ona voli kada kidam. A ja volim uraz kad popijem jedan vinjak. Pa popijem jednu dunju pa popijem opet brate. Morate mi dobro sutra, al da ujebem mater. Zato vinjak flow, imam vinjak flow. Upo sam na biti napravio kao divljak show. Ajmo Duka! Ajmo Žurka! Za mene je uma. Ne mogu da se napijem od njega, da se samo mogu da se napijem. Yeah, skoro sam pijem jer od njega, brate, ne mogu da ne crkam vinjak opet. Oh yeah, uzem ga, brate, i stavim ga, brate, u moje nosne. Yeah, jer on teče kroz krvom. Yeah, i on je skroz crv, mada malo crve kada ga sipaš u usta. Skoro ti bude gorko i puha. Ne možeš da skapiraš šta se dešava jer vidim da se svaki moj problem rešava. Ko je bolje ispričao priču o vinjaku? Po meni Strax. Strax. Ajmo još jedna buka za drugara, ipak je bio dobar, alo? Hvala svima. Jedna buka za Elasta, Strax ide dalje.